Nalazimo se na Studentskom trgu ispred rektorata Univerziteta u Beogradu i zgrade Filološkog fakulteta u Beogradu, gde je pre tačno 22 godine nastao časopis Dveri kao glasilo tadašnjih studenata srbistike. Evo, tada je prošlo više od dve decenije, otprilike toliko godina u proseku imaju ovi mladi ljudi koji se ovde danas nalaze sa mnom kao vodeći predstavnici omladine srpskog pokreta Dveri. Oni će vam danas predstaviti omladinsku politiku našeg pokreta, a moje je pre svega da budem ovde sa njima kao podrška svemu onome što oni rade, jer su zapravo oni budućnost ovoga naroda i države. Dveri su od početka do danas bili i ostali omladinski pokret, pokret mladih ljudi koji nisu spremni da stoje sa strane i gledaju kako Srbija propada, mladih ljudi koji nisu želeli da odu u inostranstvo, već su ostali ovde da se ovde bore za neku Srbiju u koju veruju i koja će biti pravo mesto za život nas i naših porodica. Uostalom, to je razlog zašto se bavimo politikom, za boljitak svih naših porodica i naše dece, da nam ostanu ovde u Srbiji, a ne odlaze, a oni što su otišli, da se u najvećem procentu vrate u svoju otadžbinu. Zato mi je velika čast i zadovoljstvo da najavim predstavljanje omladinske politike Srpskog pokreta Dveri, koju će vam predstaviti Ranko, Teodora i Dobrica, vodeći ljudi naše omladine, koji zajedno sa ostalima predstavljaju budućnost ne samo našeg pokreta, već duboko sam uveren srpske politike i srpske države u narednim decenijama. I Srpski pokret Dveri, kao i čitava Srbija, počiva na ovoj omladini. Ja verujem u njih i potpuno sam siguran da dolaze mnogo bolje generacije nego što smo to mi bili, da će ove generacije izneti do kraja ovu našu zajedničku borbu. Mi smo tu da ih podržimo i da ovu i duhovnu, i moralnu, i nacionalnu, i državnu obnovu za koju se zalažemo izvojujemo zajednički. Zato im hvala što su danas ovde sa mnom i dajem im reč. Moje poštovanje, Ranko Radović, predsednik omladine Srpskog pokreta Dveri. Najpre želim da pozdravim sve vas koji nas pratite preko društvenih mreža i ostalih kanala komunikacije i želim da vam se zahvalim svima na podršci. Danas smo ovde da predstavimo omladinsku politiku Srpskog pokreta Dveri. Najprije bih rekao na početku da se zbog katastrofalne demografske situacije, odnosno nepostojanja demografske i populacione politike, kao i ogromnog pada nataliteta, Srbija više ne ubraja u zemlje sa mladima, odnosno više nije zemlja mladih na našu žalost. Takođe, veliki broj mladih ljudi koji svake godine odlazi iz naše zemlje još više produbljuje taj problem. Ono što bih takođe dodao je da su mladi heterogena grupa. Postoje mladi ljudi na selu koji zbog loše infrastrukture, nepostojanja društvenog života, ne žele da ostanu u svojoj sredini, odlaze u veća mesta, kasnije u Beograd, a potom inostranstvo. Paradoksalno je takođe da, uprkos tako teškoj situaciji, mladi ljudi nisu specijalno zainteresovani za politiku i to je još jedan nizu problema s kojim treba da se bavimo i da pokušamo da animiramo naše vršnjake i generalno mlade ljude da počnu da se zanimaju za politiku i generalno za neki društveni aktivizam. Što se tiče konkretnih ciljeva omladinske politike Srpskog pokreta Dveri, istakao bih na početku naravno da je najvažnije da najveći broj mladih ljudi ostane u Srbiji, da pokušamo da zadržimo te ljude koji su glavna biološka i reproduktivna snaga našeg naroda. Naravno, tu i povratak određenog broja mladih ljudi u otadžbinu iz dijaspore koji su tamo otišli silom prilika zbog posla i nekih drugih razloga. Takođe, važno je da sačuvamo zdravlje mladih, kako duhovno, tako i telesno. Važno je da se trudimo da imamo što veći broj poslovno nezavisnih mladih ljudi i stambeno osamostaljenih ljudi koji su zapravo pokretačka snaga razvoja naše zemlje. Naravno, na kraju rekao bih da je potrebno promeniti status mladih ljudi u našem društvu i u državi i da je neophodno da mladi ljudi budu više zastupljeni u organima odlučivanja i u državnim institucijama. To bi bilo neki glavni ciljevi koje će se omladina Srpskog pokreta Dveri baviti u narednom periodu i verujte mi na reč, nećemo odustati dok sve ove navedene stvari ne realizujemo. Eto, to bi bilo to od mene.
predajem reč mom kolegi Dobrici Deviću. Hvala. Hvala predsedniku Boško Obradoviću i Ranku na sveobuhvatnom, kratkom uvodu i ciljevima omladinske politike Srpskog pokreta Dveri. Ja ću se truditi da budem konkretan i predstavim konkretne mere koje smo mi sačinili u omladinskoj deklaraciji Srpskog pokreta Dveri i za koje se zalažemo. Pre svega, prva stvar koja je neophodna da se uradi, to su izmene i dopune zakona o mladima, kao i donošenje nove nacionalne strategije za mlade. Svedoci smo da se nacionalne strategije donesu, ali one ostanu mrtvo slovo na papiru. Dakle, nacionalna strategija kada se donese, ona mora da bude zvezda vodilja za vlasti, šta treba konkretno da urade i promene kako bi se poboljšao status i kvalitet života i položaj mladih ljudi u Srbiji. Glas mladih, glas studenata, studentskih udruženja, udruženja mladih mora da se čuje i oni moraju da budu glavni činioci u sačinjavanju nove nacionalne strategije za mlade, koja neće biti mrtvo slovo na papiru i koja će se sprovoditi i stvarati smernice šta treba uraditi u određenom vremenskom periodu. Druga stvar, svaka država želi da ima jaku i stabilnu privredu. Zato je neophodno uraditi to da uskladimo obrazovanje sa potrebama privrede naše zemlje. Šta to konkretno znači? To konkretno znači da je potrebno da se mladi involviraju u sve sfere privrede, sve grane privrede i da država obezbeđuje najboljim mladim studentima zagarantovan posao u određenim sferama, oblastima privrede. To je dobar potez i sa takvom praksom bi uspeli da ojačamo našu privredu, što je svakako mora da bude cilj svake zdrave države, a siguran sam i da bi uspeli da smanjimo trend odlaska moje generacije i naših generacija. Treća stvar jeste da država već poslednjih nekoliko decenija uopšte ne stimuliše mlade u samozapošljavanju i u preduzetništvu. To je jako loša praksa. Mi se zalažemo za to da država, umesto što izdvaja enormnu količinu novca koju daje stranim investitorima, da samo kada bi delić novca davala nama, mladim ljudima koji imamo ideju za neki biznis, mi bismo opet ojačali našu privredu i smanjili trend odlaska mladih iz Srbije. To je vrlo prosto i jednostavno, samo očigledno se pokazuje to da vlasti nemaju nameru da ozbiljno se pozabave problemom odlaska najkvalitetnijih ljudi iz naše države. Treća stvar, smatramo da je poželjno, četvrta stvar tačnije, smatramo da bi bilo poželjno sprovesti popularizaciju volonterizma među mladima kroz uvođenja volonterskih kartica kao dodatka CV-u. Da sva ona iskustva koja mladi ljudi steknu za vreme svog obrazovanja radeći u ekološkim udruženjima, u humanitarnoj delatnosti, u nevladinim organizacijama se zabeleži u njihovoj jedinstvenoj volonterskoj knjižici i da to prilažu sutra isto kao dodatak kada žele da uspostave radni odnos. Peta mera je jako važna ekonomska mera. Poslednja istraživanja kažu da mladi ljudi, najčešće mladi parovi, odlažu zasnivanje porodice zbog toga što nemaju rešeno stambeno pitanje. Ovaj problem mora biti rešen i on može biti rešen kada bi država, ponavljam, želela da se ozbiljno pozabavi tim problemom. Dakle, neophodni su povoljni stambeni krediti za mlade bračne
parove i mlade ljude. Takođe, država mora da subvencioniše mlade ljude koji žele da kupe svoju prvu nekretninu, ali ozbiljno da ta mera bude zaista ozbiljna. I predlažemo još jednu stvar koja je zaživela u nekim zemljama u svetu, a to je da se osnuje fond za imovinu građana bez naslednika u cilju rešavanja stambenog pitanja mladih. Takođe, predlažemo i u koordinaciji sa Ministarstvom spoljnih poslova da se uredi jedinstvena baza podataka mladih ljudi sa državljanstvom Srbije koji žive i rade u inostranstvu. Neophodan je čvrst kontakt i veza sa Srbima u rasejanju i sa Srbima u dijaspori. Takođe, ozbiljne države na godišnjem nivou organizuju razne kampove, seminare, forume na koje dolaze mladi koji žive izvan granica te zemlje, upoznaju se, razmenjuju iskustva sa mladima u zemlji. I sedma stvar jeste rad lokalnih kancelarija za mlade. Gotovo svaka opština u Republici Srbiji ima osnovanu kancelariju za mlade. No, međutim, te kancelarije ne služe ničemu. I to mogu slobodno da kažem, jer u Novom Sadu, iz grada iz kojeg ja dolazim, je osnovana kancelarija za mlade, i to pre desetak godina, i većina iz moje generacije ne zna ni da ona postoji, ne zna ni ko rukovodi tom kancelarijom, ni čime se ta kancelarija bavi. Dakle, te kancelarije moraju da imaju svoju funkciju, moramo podići njihovu dostupnost, njihovu ažurnost i da njihov rad bude vidljiv, a i da sami mladi ljudi znaju da postoji na lokalu neka institucija kojoj oni mogu da se obrate i sa kojom mogu da razmene svoja iskustva, da predlože neke stvari za lokalnu samoupravu. I to je neka stvar, to je jedna od važnih stvari koja treba da se promeni. Ja sam rekao nekoliko konkretnih mera koje se nalaze u našoj omladinskoj deklaraciji, a sada bih dao reč Teodori Zarić, takođe potpredsedniku omladine Dveri, da ona kaže još neke naše predloge za koje se mi zalažemo. Hvala, Dobrice. Dobar dan svima. Nadam se da ćete iz ovih konkretnih mera koje smo predložili kao Savet omladine Dveri videti šta je zapravo nama bitno i koje vrednosti kao pokret gajimo. Nama je jako važno da se podržavaju i da se prezentuju mladi sportisti, umetnici, naučnici i preduzetnici na svim nivoima državnim. Takođe nam je jako važno da postoji prevencija različitih bolesti zavisnosti u koje spadaju narkomanija, alkoholizam, zavisnost od video igrica, od kocke. Takođe nam je mnogo bitno da sistemski postoji prevencija gojaznosti, odnosno promocija zdravih životnih navika i stilova. Ono što je još mnogo bitnije, od čega sve kreće, jeste da Ministarstvo omladine i sporta ima jaku i jasnu povezanost i vezu tu komunikacijsku sa svim omladinskim udruženjima i organizacijama u čitavoj Srbiji. Bitno je da vodimo računa o našim mladima tako što ćemo doneti različite programe i mere kojima ćemo uspeti da se izborimo sa tom opasnošću koja im preti na ulici, a odnosi se na kriminalne grupe koje se bave organizovanim kriminalom ili neke druge društvene grupe i zajednice koje odlikuje ekstremnističko i destruktivno ponašanje, poput recimo verskih sekti. Ono što je važno jeste da država podržava i da podrži i omogući kapacitete svim mladima koji se bave nekim umetničkim ili kulturnim radom. Dakle, mislimo na kulturno-umetnička društva, na omladinske bioskope, pozorišta, na sve one sekcije koje se odnose na naše tradicionalne instrumente poput gusli, frula i tako dalje. To se isto odnosi i na sportska udruženja i rekreativna udruženja. Prvenstveno mislimo da je bitno da država i ministarstvo podržava lokalne
sportske klubove od kojih sve i kreće, kao i sve druge rekreativno-sportska udruženja, planinare, izviđače i tako dalje. Ono što nam je takođe jako bitno jeste da oni mladi koji pripadaju društvenoj grupi kojima je potrebna dodatna društvena podrška i tu podršku dobiju. I ne samo oni, već svi mladi kojima je potrebna zdravstvena nega. Dakle, neophodno je da država izdvaja više sredstava za lečenje mladih, naročito onih koji boluju od nekih teških i retkih bolesti. Mi se zalažemo i za program koji će na najbolji mogući način ostvariti cilj, a taj cilj treba da bude prenošenje znanja mladima iz oblasti reproduktivnog zdravlja, da se mladi pravovremeno informišu o svim mogućim negativnim posledicama nakon rizičnih ponašanja. Mi moramo da stvaramo mlade koji će sutra stvarati zdrave porodice, da budu roditelji, da mogu da opstaju u jednom funkcionalnom i srećnom braku i na tome insistiramo. Baš zbog toga želim da pozovem sve mlade u ime čitavog Saveta omladine i u ime čitavog pokreta da nam se priključe u ovoj borbi, u ovom nastojanju da učinimo naš život u Srbiji dostojnim i dostojnim ostanka ovde, da nam se priključe putem društvenih mreža ili lično, kako god, kako bismo menjali sistem. I jedan od najvažnijih koraka koje smo radili kao i svake godine tradicionalno jeste organizovanje porodične šetnje pod sloganom za sve naše porodice 15. maja u subotu u 15 časova ispred Doma Narodne skupštine Republike Srbije, te vas u svoje ime i u ime čitave omladine kao i pokreta pozivam da nas se pridružite, zato što od porodice sve počinje. Hvala. Poštovani mladi prijatelji, poštovani pratioci društvenih mreža Srpskog pokreta Dveri koji pratite u obraćanje omladine našeg pokreta, želim na kraju da vam kažem da sam ponosan na ove mlade ljude i da me podsjećaju na ono oduševljenje i energiju koju smo imali pre 22 godine kada smo ovde iza nas na Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu osnivali Dveri. I zaista vredi boriti se za ovu mladost, za ovu budućnost Srbije, za sve naše porodice, za svu našu decu. Zato se pridružujemo ovom pozivu da se svi saberemo u subotu 15. maja od 15 časova ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu, odakle će krenuti tradicionalna porodična šetnja za sve naše porodice, da pokažemo to najlepše porodično lice Srbije, da pokažemo tu budućnost koja nesumnjivo dolazi. Želim da ovim mladim ljudima čestitam na ovoj omladinskoj politici koju su napravili i imaće podršku pokreta u svemu što rade, jer su oni zapravo budućnost i ovog pokreta i Srbije u celini. A kako radili, tako nam i Bog pomogao.